Ako oni su napravljena ekipa za svetska prvenstva, za te turnire veterana, pozvali su nas da i mi budemo jedni sparing partneri, da napravimo jednu ekipu. Mislim da smo za sada ravnopravni na ovom poluvremenu, sigurno imaju više snage da trče, ali dobro. Znači jedna fenomenalna manifestacija, kamo sreće da i Pirot napravi veterane i da idemo i mi da putujemo Srbijom i da se družimo ovako, ovo su jedna predivna družina. Ja to znam, ima u mnogim gradovima, ima i u drugim zemljama. Čuvaju se ti veterani, naši imaju svoju sekciju, takmiče se, evo gledam mali fudbal za veterane i tako dalje. Tako da ne treba ih zaboravljati, međutim, ja mislim da ovi naši, evo gledam tu, pola nisu veterani. Gde su naši veterani? Pa to su veterani, su preko 35 godina su veterani. Ma ne, ali gledam ovde, Andonović je okej, Braca, ti... Lakićević je to. Lakićević je to. Dara, vi ste se pojačili malo, vidim, ovo ima 120 kila. Dobro, morali smo se pojačiti, to je jedna ekipa koja je bila već na nekoliko turnira, da kažem, i sad smo pojačani sa Andonovićem, sa mnom i sa Nemanjom Đukićem, smo pojačani za ovu utakmicu, da kažem. U svim zemljama i u svim gradovima su počeli veterani. Kao što je škola košarke, sad se to zove Maxi Liga, ovo je mini liga, ovo je Maxi Liga, sa preko 35 godina, preko 40 godina, tako da je to, da kažem, počinje bude in i mislim da će uskoro i Pirot imati veterane za takmičenje.